Kupci na pijaci ove godine zapažaju znatno povećanje cena potrebnih namirnica. U odnosu na prošlu godinu, cena svežeg povrća beleži rast od 10 do čak 100 dinara po kilogramu, te je to razlog za nezadovoljstvo kupaca. Kako da ne, skupa. Vidite vi šta je ovo. 200 dinara šilja, 140 dinara ova za peći paprika, babura, 100 dinara preskupa pijaca. Zbog godine, kako je loša se, vremenske uslova i svega. Sigurno će biti skuplje i skupo i sada i bit će još skuplje. Ipak postoje i oni koji ne žale da izdvoje više novca ukoliko će za njega dobiti željeni kvalitet. Poskupljenje nije strašno, samo da je kvalitet robe. Ja obično uzimam kvalitetnu robu i tu gde znam od koga uzimam. Prodavci i proizvođači poskupljenja opravdavaju lošom godinom za srpsku poljoprivredu. Vremenski uslovi nisu pogodovali razvijanju povrća, a kiše koje su obeležile ovo leto uslovljavaju često primjenu pesticida protiv suzbijanja truleži i plamenjače, što iziskuje dodatno izdvajanje novca u te svrhe. 20% je skuplje. 20%? Da. Koji su razlike? Razlike zato što je ovo vreme tako. Puno ima kiše, pa sunca i paprika slabo raste. Prema radu i trudu su stvarno cene jako niske. S druge strane, cene voća nisu se značajnije menjale i drže konstantnu vrednost u odnosu na prošlu godinu. Voće je ista cijena. Znači, kruške i breskve, ništa se nije menjalo. Maline, kupine, borovnice, sve drže cijenu od prošle godine. Ni cene u marketima ne odstupaju mnogo od onih sa pijace, ali za razliku od marketa na pijaci možete da se cenkate.